zašto vi donosite ovakav zakon, između ostalog? Upravo zato da bi vaši lopovi i kriminalci ostali daleko od pravosudnih organa. Vi ste ovde predvideli da banke, da advokati, da ne znam ko sve može da utvrđuje da li su poreklo nekog novca koji se ulaže u banku. Vi nemate mogućnost, odnosno niste ostavili mogućnost da se sumnjivim parama bave nadležni organi, a imate zakon koji treba da sprovedete, krivični zakonik, i da kroz taj zakon, kroz primenu tog zakonika, da se utvrdi kako je ko eventualno na neki kriminalan način došao do novca, a ne da me neki bankar tamo pita i da zove do trećeg kolena da mora da dođe neko da potpisuje neku izjavu zato što ima funkcionera u široj familiji. I to, gde tu ima mozga? Ali vi to radite da ne bi do tužilaštva i do sudova došla prava priča o problemima, o kriminalu, o lopovluku vaših, pre svega, lokalnih funkcionera. A ne samo lokalnih, bogami. Zato vi, otvori se afera i nekoliko dana u medijima, i šta je bilo, pojela maca. Šta je bilo sa Krušikom, pojela maca. Šta je bilo sa Jovanjicom, sakriveno pod tepih. Šta je bilo pre toga sa Gakovom i 1175 sadnica marihuane u koji su prema medijima bili umešani funkcioneri najveće stranke u Srbiji. Šta je bilo s tim? Vi mislite samo tako, to se pojavi i vi ćete da pričate o ovom ili onom i da kažete vi ste protiv gradnje, vi ste protiv autoputeva i mi ćemo da ćutimo o vašem lopovluku. Pa zašto vam ove vaše lokalne kabadahije dobijaju na terenu batine? A niko ne dobija batine iz političkih razloga. Dobijaju batine zato što su uzeli pare, a nisu završili posao ljudima.